Da li neko ima nešto protiv sklapanja ovog braka? Imam ja nešto protiv sklapanja braka. Roksanda! Smiri se. Joj, što je mačka? Kumu mi ne diraj, hoćeš mi stalno tako govoriti u braku, bolje da se ni ne venčavamo. Joj, vidimo me! Rijade, šta ti? شحال تكون الجميلة أرواح الليلة أرواح الليلة نقصرو وفي نار سميرة سميرة شحال من مرة وصيتك يا غزالي شحال من مرة تمنيتك في بالي يا غزالي ديما في بالي يا سميرة Kako lepo biti Irfanova žena. Ja sam za ovo rođena. O, svekrva. Zdravo. Zdravo. Gde mi je Irfan? Nije bio u krevetu kad sam ustala. Moj sinčić je otišao u Antaliju u našu fabriku. Molim? Se za 3 dana. Šta to treba da znači? Pa znači da je otišao i vraća se za 3 dana. Dobro, ali čekat ću ga svakako. Imam mnogo posla što treba da uradim. Kakav je to nakit? Da ti je nakit moje prabake. Da, ne zaslužujem. To i sve ovo. Ne, nikako, skide ga odmah. Ćao. To mi je Irfan dao. Vidimo, sidi u svoju sobu. Možete da kažete samo da mi donesu večer u sobu i... Nek mi služuka donese kavijer od koze i mleko od dinosaurusa i doći će mi kuma sada da spavaći kod mene da znaš sve. Kuma, ona prostakuša. Azra kokoška što je donela kokošku na svadbu. Ko je mogao da me vidi? Ko je mogao da me vidi? Možda ona cigančura. Sigurno ona. Ne može biti ona. Ona je sigurno nepismena. Ko bi mogla biti? Ko? Samira. Ona me na svadbi optužila. Sigurno ona bi... zašto sam to uradila? Zašto sam mislila da je to Samirina čaša? Zašto? Allah, oprosti mi. Prosti mi. Strpat ćemo u zatvor, tamo ću da istrunem. Ne. To... Ne mogu to dozvoliti. Ne. Ja. Ko je sada? Dobar dan. Izdujte se prve sve su vam cipele. Opa, evo ja, baš što se potpisuješ štampanim slovima. Azre, dušo. Ne bacili se na ovu matoru kobiletinu i na ovu lupiću služavku što smrdi, znači hoću mi kod Irfana. Pa, gore rekla sam što da se donese odmah. I u vezi te uniforme popričat ćemo, je li jasno? Tako mi nećeš raditi ovdje. Idi prisluškuj razgovor ove dve glupače, važi? Važi, a kada mi dolazimo Irfan? Nisi se valjda i ti primjela na njega. Pa jesam, kad je lep na vas. Šta kažeš na ovo sve? Divno.
godinu. Jesi se navikla već na ovo sve? Da, mislim, nema što da naviknem, ja sam za ovo rođena. Jednostavno, trebala sam da se naviknem na ono gdje sam preživjela. Kad smo kod toga, šta ima sve tamo, šta se dešava? Pa, Boga mi dosta si ti toga propustila. Sad ću se one krave od tebe. Sa 2 teleta je dobila. Malo, drago mi, kako to je pada, ali dobra pijaca, jabuke, sve. Treba neka pomoć, neka reklama, nešto. Pa prodaju oni. Nazad, nikad se nismo reklamirali. Ako treba, nešto nije problem. Ali posao ide, znaš, ponovila sam se. Vidim da baš je... Doći bananu sam kupila, samo ne znam što tako tu zovu kad je tu tetkina sortična peca, mislim, nije mi jasno. Rekla su da sve ide zajedno, jel dobro? Da, ali ajde sljedeći put ja što ti dam par da se kupiš, važi? Mislim, lepo je, daću ti ja lepo je, ali nemoj to više, važi? Malo je... Nije bitno, zaboravi, samo nemoj više, važi? Ja ću da ti dam pare i ići ćemo da kupimo smolje stilistu. Inače vidiš ovo na meni, da naravno, to se podrazumela, s tim sam rođena, kažem ti, jednostavno, to mi je genija da tako bude. Ne znam samo kako sam uspela svoje djetinjstvo da provedem tako kako sam ga provela, ali ceo svoj život imam da nadoknadim sve to. Kao što vidiš, ovo na meni je Chanelovo. Sandale su Louis Vuitton. Su ti lepe? Lepo po meni izgleda. Da, posljednje je Dolce Gabbana. Jednostavno, ovo je sve ono o čemu si mogla da sanjaš. Da. Ali znala sam, nisam nikad sanjala. Znaš i samo da nisam nikad sanjala jer znala sam šta je Alex za mene pripremio, znala sam šta me čeka. I to je to. Da ja imam tvoju sreću. Imaćeš pored mene, samo nešto ti kažem. Trudna sam. Šta radiš ti tu? Pitala sam šta radiš ti ovdje, šta je ovo? Šta je ovo? Pitala sam. Šta radiš ovdje? Šta sam rekla prvo za uniformu? Pogledaj me, šta sam rekla za uniformu, govori. Govori kad ti govorim, alo! Pa da je promenim. Glupačeno. Sad uđi ovdje, uđi ovamo. Uđi ovamo, neću da se raspravljam, ulazi! Sedi tu! Nemoj da se biš uprveš, mi ideš i stavi nešto, molim te. Jao, koga si zapostio i šta ne. Sad čekaj. Evo ti ovo jasno, sedi mi jasno. Sedi tu. Šta si čula od svega što smo pričali? Ništa. Šta si čula od svega što smo pričali? Ponavljam jedan put, neću 3 puta ponavljati. Šta si čula? Ništa. Evo ovako, onda ćemo mi ovako da radimo. Koliko godina radiš u ovoj kući? 15. 15? Da. Hoćeš da ne radiš više? Ne. Ne? Ništa. Znaš da sam trudna. Vidiš po meni da sam trudna. Da je Perifanova. Nemoj da se zanosiš nekim pričama, nekim tvojim. Znam da su njega zaljubljena. Znam da hoćeš da budeš s njim. Pogledaj se. Nisi nikakav. Devojko, nećeš nikad biti. Samo ću ti nešto reći. Budem li čula da si rekla onoj matori Kobili nešto. Budem li čula da si Irfana nazvala, da si mu nešto samo rekla, jer će ovo treba da bude iznenađenje. Znači, nemoj da mi cmizdriš, mrzim kad nekog cmizdri i gledaj me u oči kad ti pričam. Budem li samo pomislila da si nekom nešto rekla, sledi ti devojko draga, ne otkaz, nego proterivanje iz Turske. Polazi. Polazi! Polazi. Neću te vidim više. Doviđenja. Napolje! Čula sam. Šta? Samira je trudna. Kad pre si ti? Ne znam, samo sam toliko čula. Kad se to moglo desiti? Uzeli su se tek pre neki dan. Kad mora da je upoznao, davno još. Ka što me nakrpila, rekla mi je da neću više raditi u ovoj kući. Da, rekla mi je da skinem. Baš umislila nešto. Ne boj se. Ne, ostaćeš ti u ovoj kući, ona će izaći odavde, ona. Sad ću da zovem Rasimu, ona će da to sedi sve. Ovaj mali bebac ovde će ovo sve da nasledi. Ovaj mali bebac ovde će biti sledeći. Ali kad se to već stiglo desiti? Pa desilo se Desilo se, Bože, kako se može desiti? Šta ti mene pitaš? Kako se desilo? Desilo se. Kako si se ti desila? Kako sam se ja desila? Desilo se. Nemoj to više da me pitaš i to nemoj više u jednosti da spominješ, molim te. Bitno je da ću roditi, izvini, molim te, ako sam nervozna, hormoni, estradiol, FSH, LH, to sve. Ja, pa to je divno, ali nazovi ti njega bolje. Sad će on da se vrati, pa da znam. Nazvaću ga, ajde.
Jesi ti pogledala novi telefon? Nisi. Pogledaj ga dobro. LG Optimus L9, 125 grama, touchscreen, pogledaj, touchscreen, vibracija kompas, ekran 4,7 inča, kalendar, kalkulator, alarm, rezolucija je 960x540 piksela, podržni formati su MP3, MP4, DivX, čak. Zvoni. Sad će se javiti. Zašto se ne javlja? Ne javlja mi se. Pa možda je na sastanku po redu. Okej. Neka saznam nekog drugog, sam čuo da nema veze. To ti treba U redu da je. kažeš. Ne može da se javi. Neka saznam nekog drugog. Kako si mi? Dobro sam, kako si ti? Evo, odlično, kao i uvek. Znaš, rekla sam ti već preko telefona, šta, kako, znači gore su one tamo i molim te. Zašto si sumnjala u mene? Samo se baš nije dobro za dete. Ko je da zove prostakuša? Kad je žena moja? Nemoj tako da je nazivaš. Šta ko sam ja? Ko si ti? Šta ko sam ja? Kako je to pitanje uopšte? Kako ti ne znaš ko sam ja? Vidiš ovo ovdje? Pogledaj vrlo. Devojko, možeš biti u Šanelu, možeš biti u čemu hoćeš. U tome što ti nikad nećeš biti, zato što si prosta i živiš u ovom svincu, ti ne možeš opet stvari ovdje da nosiš. Ali stvari ću morati na hemijsku posle ove tvoje kuće jer se navukla saga. Ne slušaš? Saga! Alo, ne dobijume. Muhammed, će ovo sada nastaviti. Znaš, ti čula za surogat majke, draga. Ja moju liniju neću da kvarim zarad toga. Tvoj dragi je sinoć bio sa mnom u krevetu zato što si ti. A to ćemo tek da vidimo. Šta da vidimo? To ćemo tek da ti pokažem. Ajde nazovi ga pa ćeš pitati gde je bio sinoć. Zašto se nije javljao? Šta misliš? Spavao je na sastanku? Ha. Pričamo za novu decu. Daj se smiruješ bre, skloni se. Znači ne mogu... Gde si Neida? Gde je Sineida? Pitala sam! Smereš pod jedan, propićaš mi bubnopne i molim te, znači prvo sedi. Nemo ti ne da govoriš šta ona bi radila. Skloni mi se! Skloni se! Azra, sedi! Ne pipaj me, šta sam rekla za uniformu? Šta sam rekla za uniformu? Ti uniformu ti ne funkcioniš. Šta sam ti? Ministra mi ti radiš. Šta da mi radiš da ministra? Izađi iz napolje! Izađi iz napolje! Govori ti šta ću da radiš. Šta radi? Sam da je bude. Mene se sramota. Sve ti je napolje, rekla sam odmah. Pa čekaj, ne, meni mi Hada rekla da ja nju ne smijem da izbacim. Ko ti rekao? Ti ćuti kad pričam. Ti ćuti kad ja pričam! Šta je rekla? Da ne smijem da je izbacim napolje. Ne dotiči me! Azar dođi. Ne dotiči me! Napolje! Znači izaći ću sama jer me dodiruješ. Napolje. Smrdimo kravo. Napolje! Mene voli! Mene voli! Jel ti jasno? Smiri se Mustafa, smiri se. Ljubavi, ti ćeš ovo sad naslijediti. Ti ćeš ovo sad naslijediti. Halo. Zašto mi se ne javljaš? Da li ti znaš šta sam ja bez tebe ovdje proživjela? Nisi ni svesna šta sam bez tebe ovdje proživjela. Bila je tvoja bivša. Rasima! Ti mene praviš budalom? Šta sam zbog tebe sve proživjela da me praviš budalom? Rasima mi je rekla da ste promenili od zajedno. Sve mi je rekla, uništio si me. Uništio si me za ceo život. Molim? Bila je ovdje, rekla mi da si pravio s njom sinoć. Noć. I mi se zato nisi javljao. U srce si me ranio. U srce. Tvoja murova strela me pogodila direkt. Molim? To nije tačno. Kako da ti verujem?
Jel znaš onu pesmu? Kako da ti verujem, kako da se smirim, a voliš me. Volim je tebe, verno. Imam nešto da ti kažem. Ljubavi trudna sam. Da, ljubavi. Znam. Da, čekamo te ja i... Da. Ja i Muhammed te čekam. Požuri. Odmah krećeš iz Istanbula. Hajde, čekam te. Čekam te. Volim te. Halo, Zinejde, slušaj me ti mala, imaš fore do sutra da si mi uplatila novac. Jesi razumela? Znači ne, šta zašto? Pa lijepo ti kažem, videla sam te, znači videla sam te. Videla sam te dok sam prala sudove, da si ubacila otrov u čašu i miješala prstom. Zašto bih lagala, ja sam te videla. Znači imaš fore do sutra i inače ću sve reći. I onda ćeš biti u zatvoru. Jesi me razumela? Da si prodala kafanu, ne interesuje me šta ćeš raditi, to je tvoj problem. Kad si znala da sipaš taj otrov i da ubiješ njega, značiš sada i da meni platiš. U redu je. Šta ti hoćeš na Dragovetina? Dala sam me da si imu u kuću. Šta hoćeš? Pa navela sam me da ti kažem, samo da ti pokažem koliko on nju voli. On nju voli? Da. Kokoški. On nju uopšte ne voli. Sad sam s njim pričala. Ne voli je. Ostavi me, upačo. Svoju malu se vrla na tebe. On nju ne voli. Jesi gledala dedu koji te su ostavila? Dedu? Otkud znam za dedu? Ostavi me. Dedu? Dedu mi ne spominji. Mislim da ćeš imati nastavnik. Ovo dete je pekarovo, ne ispanovo, zajebala si se, kurvetino! Uplatila sam ti pare na račun, prodala sam kafanu. Samo neko vas ne među nama, molim te. Ja sam proverila račun, fali 1,5 lira, ne interesuje me. Ja više nemam, sve sam prodala kafanu, sve. Zvaću policiju. Molim te, nemoj. Ne zanima me, ne ustani, ne interesuje me. Znaš šta ja mogu da kupim za 1,5 liru, pa mislim, ja u ovoj kući radim za mnogo više para, tako da ne interesuje me. Nisam me džabe ovdje kućna pomoćnica. Dobar dan, inspektore, samo. Motherfucker, vi ste ko? Ja sam Roksanda Baklavađioglu. Uhopšeni ste. Molim? Šta? Svih vaših Ne? koji ste radili. Da? Ja nisam kriva! To je sve kriva na kućka! Koja? Sad, napokon imam sve o čemu sam sanjala. Postigla sam sve ono o čemu sam maštala ceo svoj život. Hvala ti. Srećna sam. Postala sam dama, postala sam majka, postala sam supruga, gospođa. Sve ono o čemu sam sanjala. Sve sam postala, ostavila 5 godina za sebe. A evo i moje duše. Mama! Sunce moje. Mua, ljubim te. Mua! Moja porodica. A kome je danas rođendan? Meni! Mom suncu, lepo. Ljubi majka. Danas je 5 godina od kako je Roksanda u zatvoru. Danas izlazi. A ko je Roksanda? Roksanda je ljubavi najbitna osoba. Zaboravi na to ime, nemoj više nikada pitaš za nju, jel važi? Budi srećna, u životu ćeš imati sve. Nikad u životu neću dozvoliti da patiš i da nešto nemaš. Ti ćeš biti kraljica. To nek ti bude jasno. Ajmo.